Tokom izgradnje ulice 7 rešen je i višedecenijski problem priključka kompleksa bolnice na atmosfersku kanalizaciju. Prilikom izvođenja ovih radova uređeno je 1,7 hektara nekada devastiranog prostora, čiji deo će biti iskorišćen za izgradnju privremenog parkinga za posetioce bolnice, izjavio je danas gradonačelnik Čačka Milun Todorović. On je rekao i da se u narednih nekoliko godina upravo na tom prostoru očekuje da bude izgrađena nova zgrada opšte bolnice Čačak. Veoma brzo očekujem da uradimo i projekat za novu zgradu bolnice koja treba da bude baš na toj lokaciji, a onda projektna dokumentacija kada bude završena za kompletnu bolnicu, dakle 32,5 hektara postojećih. Da vas podsjetim, mi smo već u završnoj fazi, očekujemo oko 3 miliona evra od kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije za energetsku efikasnost, a onda idemo u projektnu dokumentaciju za novu zgradu bolnice. I ono što i pre svega zdravstveni radnici naravno očekuju jeste da ta nova zgrada bude baš na toj lokaciji, jer ima ulaz iz Radenka Janjića, iz ulice 7 koja treba, i to je veliki, veliki zaista poduhvat do kraja ove godine da bude završena. Dakle, onda već projektnom dokumentacijom celom obuhvata opšte bolnice Čačak imat ćemo neka nova parking mesta, trajna parking mesta i za zaposlene, naravno i za posetioce, ali nadam se veoma brzo u narednih nekoliko godina kada završimo pre svega projektnu dokumentaciju i novu zgradu opšte bolnice Čačak.